drugi blog na mom kanalu. Želim samo par stvari da kažem. Prvo da vam se zahvalim na... prvo da stavim mikrofon na sebe. Sam trenutak. Kupio sam bubicu. Mikrofon bubicu, jako je dobar. Jako se dobro čujem. Glasno, jasno, čist glas, onako ekstra, sviđa mi se. Samo da pokažem kutiju. Evo ga, ovaj. König. König, to je nemačka marka. Sviđa mi se. Možete vi da ga uzmete, tako izgleda. Pakovanje. Sad me slušate na njemu, tako da možete vidjeti kakav je zvuk. Eto. Prvo hoću vam se zahvaliti na 100 subova. Nedavno smo prešli 100 subova. Mislim da imam tačno zapisano kad, samo trenutak da nađem. Ne. Nije. Evo ga. Znači, u 8:13 uveče 19. avgusta 2015. godine ovaj kanal je dostigao 100 subova. Sada, mislim kad snimam ovaj video, ima 111. Tako da želim da vam se zahvalim na tome i da kažem da ću snimati video pitanja i odgovore. To ste svi tražili, da snimim pitanja i odgovore. Tako da od sad pa nadalje postavljajte mi šta god hoćete od pitanja ili na komentare ovog videa ili na Facebook stranicu. Imate link u opisu ovog videa, u opisu svakog videa. Link do moje Facebook stranice, možete tamo postaviti kao poruku, na Skype-u kao poruku, u komentar videa, znači stavite gdje god hoćete pitanje, skupit ću, šta znam, 10, 20, 30 pitanja i napravit ću video gdje odgovaram na ta pitanja. Tako da, eto, to je bilo to. Recite mi kako vam sviđa novi mikrofon. Što se tiče hardcore serije, odlučio sam da je prebacim na 1.9. Tako da to će biti super, moćemo odmah da istražujemo novi snapshot i novu verziju Minecrafta kroz igru, ne ovako kroz vide. Tako da eto, ako imate ideje da snijem neke specijalne videe, napišite u komentarima. Čim se vratim u Novi Sad s ovim novim mikrofonom ću snimiti prvi tech savjet. Glavni razlog zašto sam počeo kanal, ali za to moram da napravim celu scenu, onako, sve kao studio za to. To kad se vratim u Novi Sad pa ću napraviti i bit će ekstra. Što se tiče ostalih stvari, nemam ništa da kažem, sve druge serije se nastavljaju kao po običaju. Snimat ću malo više crackpacka, to se svima sviđa, to ste svi tražili. I snimat ću malo više na serverima, mini igara i ti gluposti, to svi vole, i meni je zanimljivo to da snimam. Tako da, eto. To bi bilo sve za ovaj video, kao i obično, ja sam Skenlens i vidimo se sljedeći put.